upali. Dobro večer. Ovo je naš sedmi susret u ciklusu Slovenska i srpska fantastika. Večerašnji gost je Mileta Prodanović. Sa njim će razgovarati Jasmina Vrbavac. Došlo je do male promene. Vladislava Vrbić-Perković nije mogla da dođe. Ali po običaju u prvom delu ću ja govoriti o jednom slovenskom piscu i jednoj njegovoj knjizi. Danas će to da bude knjiga češkog savremenog pisca Mihala Ajvaza, koji je napisao roman, to je jedan od retkih romana iz ovog ciklusa koji je preveden, to jest zapravo jedini. Ta knjiga izgleda ovako, objavio je Clio, boga mi pre jedno 7-8 godina, 2011. godine. Knjigu je preveo sa češkog Vladan Matić i da bih vas uveo u kontekst ovog dela i nekih aspekata koji su u njemu interesantni, ja ću pre same reći o toj knjizi reći nekoliko stvari o prašnom tekstu i o tom tipu literature fantastične u kojoj se opisuje grad. To je jedna gradski tekst, to je jedna relativno savremena u poslednje vreme dosta popularna književno-teorijska i književno-istorijska kategorija u kojoj se proučavaju načini na koji se predstavljaju gradovi, pre svega u književnosti, i sve je to krenulo od peterburškog teksta koji je na neki način inicirao takav tip istraživanja, pre svega u ruskoj književnosti, koji se u slovenskom svetu kasnije proširio i u drugim književnostima. Naravno, u različitim kulturama to prisustvo gradskog teksta se tretira na različite načine i naravno predstava gradova u književnosti doista varijiraju, one su veoma raznovrsne i bogate, a jedan od aspekata tog bogatstva predstavlja i fantastički izgled gradova koji se opisuju u književnim delima. Kada se govori, naravno, o tome što je čudo u gradu, tih čuda doista može biti veoma mnogo i one mogu biti mnogobrojne i raznovrsne. Počeo od doživljavanja onih stvari kao koje nisu žive, primjer, spomeni koji počinje da se kreće i postaje dejstvujuće lice, ili pojave nekih stvari koje nisu očekivane i nisu normalno običajene u gradu, pojava nekakvih stvorenja ili pojava bića iz drugih vremena. To su sve razni tipovi pojave onoga što su čuda u gradu. Ovo je naravno potrebno reći zato što je upravo ova knjiga Drugi grad puno takvih čudesa i ona je u suštini i zasnovana na jednom nizu fantastičnih scena koje su ulančane i koje čine tkivo ovoga romana i koje ga čine za ljubitelje fantastike i tekstom koji je zanimljiv. Kada je reč o samom gradu koji je ovde predstavljen, on se u delima Mihala Ajvaza pojavljuje više puta, to je grad Prag, njegov rodni grad. Ajvaz je po obrazovanju filozof i profesor filozofije na Karlovom univerzitetu. U književnosti se pojavio sa poezijom, sa nekoliko zbirki poezije, a u poslednje vreme piše knjige
prozne i pored Praga ima jedan roman koji neki od kritičara smatraju možda i njegovim boljeg dela, koji je vezan za Pariz. Sam Ajvaz, naravno, činio sam da je reč o pisu koji je filozofskog obrazovanja, što se može očekivati u svoje tekstove, ono se dosta složene ideje i dosta bogate preplete različitih pretpostavki koje se prepliču sa tim fikcijno-narativnim tekstom i zbog toga su njegovi tekstovi dosta složeni. Ova knjiga takođe pripada tom tipu teksta i čini mi se da ona nije laka za čitanje, zato što ona čitaoca stalno izneverava u postupcima koje pisac izmenjuje. Naime, fantastika kao opis nečega što doista ne može biti, se u ovoj knjizi prepliče sa dosta realističkim opisima samog grada. Znači, toponimija gradskog jezgra i periferije samog grada je tu ponekad vrlo detaljno opisana, kao i preživljavanje junaka koji, glavnog junaka koji pripoveda o sebi. On sreće ponekad obične, sasvim obične ljude i taman kad vi utonete u takav svet, on odjednom vas uoči jednu fantazmagoriju koja nema kraja i konca. I u tom samom kolebanju između i preplitanju ta dva tipa teksta, on naravno pravi spojeve u svom tekstu, ali na neki način čovjek koji pristupa ovom romanu želeći da prati neku priču koja bi bila vezana za jednu ljudsku sudbinu čovjeka koji je u Pragu, njega izneverava ta količina čudesa koje se tu dešava. I u tom smislu se to ponekad liči kao neko fantazmagorije ili jedan niz halucinacija koje se pretaču jedne iz druge. Ali ono što sa druge strane pisac doista vešto čini, on upravo te niti dobro povezuje. I sad, naravno, je pitanje otkuda ta fantastika u samome tekstu, otkuda taj Prag, zašto on toliko važan. Naravno, i to ima svog objašnjenja, zato što je sam Prag kao grad na neki način, pa čak i u turističkim vodičima, se oslanja na neke elemente iz svoje istorije i na pojave ili nekih demonskih bića ili ono što je možda još više razvijeno na te tradicije magijskih učenja koje su pre svega vezane za alhemičare i za čudesa koje oni prave. Naravno, pored ovih stvari koje pripadaju istoriji, objektivnoj istoriji Praga, da je bilo alhemičara u tom gradu, naravno, veliko i slavno delo početka 20. veka Gustava Meyrinka, Golem je jedno od dela koje je potvrdilo slavu Praga kao gradu u kome se dešavaju čudesa. A naravno, i jedan od najvećih fantastičara 20. veka, iako je Nemac, pisao na nemačkom, Kafka je takođe pisao priče koje su povezane sa Preobraženjima, koje su vezane za Prag. Tako da Prag doista ima, sa jedne strane, češku tradiciju takve vrste fantastike i podržavanja toga mita, ali on ima i nemačku tradiciju podržavanja toga mita jednog grada čudesa. I naravno da pisci epohe postmodernizma, koji su voljeli da se igraju sa, i igraju se, a
da sad već možemo govoriti, igrali su se, to je period koji Polaković postaje književno-istorijska kategorija, a ne nešto što još uvek najživlje traje. Ti pisci su naravno se vratili tome što je jedan od omiljenih tipova pisanja o Pragu, o tom čudesnom Pragu, i tu ima nekoliko autora, Jerzy Kratofil, znači dosta značajan proučavac češke književnosti, i profesor Daniela Godrova, Mihael Ajvaz i Jan Kšesadlo i drugi autori. Ajvaz u tom smislu znači se predstavlja kao autor koji pripada tom jednom postmodernističkom toku književnosti u kojoj one predstavljaju izuzetak, ali doista njegova ta fantastika je veoma osobena i u tom smislu se on izdvaja zato što neke autora koje sam malo pre spomenuo, oni se oslanjaju na nekakve druge tipove fantastike. I sada bih, ovaj roman naravno je teško prepričati zato što ja imam veoma gustog tkanja tog neobičnih slika. To su slike koje se vrlo brzo izmenjuju i upravo ta vizualnost ovoga teksta je ono što otežava čitanje. Toliko je taj tekst zasićen smenom neočekivanih slika da čitalac ne može lagodno da ga prati i da ga čita, on mora vrlo napregnuto da konkretizuje, oživljava sve te slike koje se tamo javljaju, zato što tek onda ima smisla. Znači, taj tekst tek onda se povezuje tim nitima unutar cele knjige. I zbog toga je taj tekst na neki način Sedesar je jako vizuelan, jako je pun različitih vrsta senzacija, i različitih, pa čak i mirisa. S jedne strane postoji taj realan Prag, ali taj Prag nije takav kakvim ga stanovnici i turisti poznaju. On je, postaje vrlo brzo nekakav drugči, neko mesto čudesa, mesto koje ima svoje tajne prolaze, svoje lavirinte, mesto u kome se dešavaju stvari koje je prosto teško zamisliti. Glavni junak je čovek koji na početku, sad to hteo bih da prosto da vas malo uvedem šta se dešava tom junaku, a onda ću da vam ponudim i par nekih ključeva kao mogućnost za razumevanje ovoga teksta. To je nekakav mlad čovek koji dolazi u antikvarnicu u Karlovoj ulici i u toj antikvarnici nalazi jednu knjigu neobičnu koja nema ime autora, nema naslov, ima ljubičaste nekakve korice i ono što je najčudnije, ima slova koja on nikako ne može da prepozna, on nikada nije video takva slova i ta slova pomalo svetlucaju. I kada on, znači, kupuje tu knjigu i odnosi je kući, očigledno ta knjiga izaziva nekakve čudne pojave zelene svetlosti koje se pojavljaju kada on otvara knjigu i koja se gasi kada on knjigu zatvara. A potom se dešava još nešto čudnije. On čuje kao nekakav ogroman zvuk talasa cunamije koji se približava preko gora do njegove kuće i u tom trenutku se, u jednom trenutku se taj veliki talas zaustavlja upravo pred njegovim prozorom, a iz te vode se pojavlja jedna ajkulina glava koja želi da ga ugrize. I ta vrsta kombinacija gradskog mesta, to jest ulica, zgrada, trgova, sa spojevima prirode, pre svega dva tipa prirode se pojavljaju u ovome romanu,
to su vodeni prostori, vrlo često se tu pojavljaju nekakve ribe, ajkule, morske zvezde, u vrlo neobičnim situacijama, a drugi tip sveta koji se dosta često pojavljuje je svet džungle. I tigar koji se kao nekakva simbolička životinja ponavlja mnogo puta u ovome tekstu, opet na dosta zanimljive načine i na potpuno neprimerene nekakvom gradskom ambijentu. I naravno da čitalac koji čita ovu knjigu, on sve vreme pokušava da pronađe neki ključ kako će da objasni to što se dešava. Ali pisac mu ne daje, pisac daje samo, znači, na jednom mestu daje eksplicitno objašnjenje, znači, posle tog prvog susreta sa knjigom i čudesa koje je doživeo, glavni junak odlazi do nekog naučnika u univerzitetsku biblioteku i od tog znalca saznaje da je bolje da tu knjigu izbegava, zato što će ona njemu doneti mnogo nesreće. I kada već tu pokušava da objasni mladom čovjeku zašto tu knjigu treba izbjegavati, on taj naučenjak mu govori kako on ima lepu skladnu porodicu, sve je bilo dobro. I onda upoznao nekako devojku koja je imala takvu knjigu. Naravno, sa tim rezovima u kojima pisac propušta delove priče i čini u suštini fantastičnom tim rezovima, izgleda kao da je ta knjiga imenik njegovih stradanja, ali u suštini pisac nam opisuje da su tog naučenjaka našli jedva živog zato što je ta kombinacija te nekakve zelene svetlosti izazvala halucinogeno dejstvo i da on kao da je bio pod dejstvom opijata i da nisu došli i provalili u tu prostoriju gde bi bilo, možda bi on ostao večit u tom košmarnom svetu u kome, iz koga nikada ne bi izašao. To je jedno mesto na kome pisac nudi ključ, znači tih veoma neobičnih slika i sasvim je logično, znači da je on možda upravo na početku romana ponudio takav ključ, jer ko zna šta bi čitaoci mislili da makar tu na početku on je ponudio varijantu u kojoj će čitaocu ponuditi mogućnost da razume dalje nizanje takvih slika. Naravno, kad se čitac polako privikne, on više takva objašnjenja čitaocu ne daje. I naravno, otvara se pitanje sledeće, a kako razumeti onda taj tekst? Zato što u tom tekstu doista su isprepletene mnoge niti mnoga znanja. Očigledno iz ovog teksta da je Mihail Ajvaz veliki poklonik istočnih učenja, da od geografskih prostora, naravno pored Praga, koji su svim detaljima sa trgovima, mestima, uličicama, prodavnicama, pojavljuje vrlo detaljno i sa tim mnogobrojnim prelazima iz realnog u fantastično, pojavljuje se veoma izrazito i Azija. Pri čemu pojavljuje se nešto što bi pojavlja se Kavkaz, Tibet, pojavlja se nešto što bi moglo da se poveže sa pre svega nekakvim veoma starim indijskim ili potonjim religijama koje se izričito ne nazivaju. U ovom tekstu se veoma mnogo izmišlja neka religija drugoga grada ili drugoga sveta. Znači, pažljivim čitanjem
teksta, moglo bi se rekonstruisati kako izgleda ta religija, zato što u nekim fragmentima i na različitim mestima romana pisac nabludi varijante. To je neki izgranik, tamo se slavi 15. dan njegovog povratka, on putuje rekom, znači tamo postoji veoma važna nekakva lavlja hronika, tamo su važne nekakve meduze i ostrige, znači jedan čitav niz nekih životinja se tu povezuje i vezan je za sudbinu toga glavnog junaka te religije. Ali naravno, pored tih stvari koje bi mogli da se nazovu intertekstualnim vezama, u ovom romanu sam Mihail Ajvaz sistematski gradi veze unutar svoga teksta. Tako da, to opet zahtjeva pažljivog čitalca koji bi povezivao te različite slike i pravio jedan mozaik u kome razume namere samog pisca. I on naravno u izvesnoj meri olakšava čitalcu to, zato što u jednom trenutku na sredini knjige on počinje da povezuje da se neke osobe pojavljaju u realnom životu, a da se pojavljaju u tom drugom gradu, to jest u drugom svetu, kome oni izgledaju sasvim drugačije i ponašaju se na drugi način. I da biste osetili one fragmente teksta gde se mogu nalaziti ključevi i za druge tipove razumevanja ovoga teksta, ja ću vam pročitati samo dva fragmenta. Znači, ovako. Granica našeg sveta nije udaljena, ne proteže se na horizontu i po dubinama. Bledo svetlošću u najtešnjoj blizini, a u situaciji ivica našega najintimnijeg prostora stalno zaviruje. I ta ideja pisca da je svet koji je veoma čudesan, da je on nama u suštini veoma blizak, u suštini se provlači kroz ceo ovaj roman, zato što ta granica je propusna, ona nije čvrsta. I glavni junak je čovjek koji želi da ispita taj drugi svet, zato što on misli da se u tom drugom svetu nalazi tajno objašnjenje njegove sudbine i njegovog sveta. Bibliotekar o kome sam malo pregovorio, on upravo pripada jednom od likova ovog romana koji misli da je to opasno, zato što on ga razuverava da to ima smisla i on, taj bibliotekar, mu govori taj njihov svet, to je njihov svet, a naš svet je naš svet i oni ne treba da se menjaju. On uverava da je prelaženje granica tih svetova u suštini opasno, da ona može da razruši naš svet. Međutim, sam pisac ima i drugčija viđenja i u principu to je taj ključ u kome bi i mogao da se posmatra sad već sa neke i psihološke, ali i metafizičke tačke gledišta, taj odnos razumevanja među odnosa tih svetova. Znači, kaže ovako, znam da je strah od susreta koji prati naš život. Svaki stvarni susret razbija naš dosadašnji svet. Naravno, ovde je veoma bitno razumeti ovaj stvarni susret. Znači, to je onaj jaki susret koji bi bugarovski mogli nazovemo ja-ti susret. Znači, ovde on to ne insistira, znači, tako jako očigledno da je reč o tome. Znači, ovde on ne govori da
je svaki susret za nas opasan, nego da je svaki, to je jedna čudna ideja, ali jedna radikalna ideja, ali koju doista Mihail Ajvaz ovde iznosi, on iznosi tu ideju da je svaki stvarni susret razbija naš dosadašnji svet. To što dolazi iz prostora iza granice našeg sveta i što ga razbija, nazivamo čudovište. I naravno sad tu već treba govoriti o poetici preznačavanja takvih svetova koji su ovde nazvani samo pridjevom čudovišno, ali u principu doista knjiga je puna čudovišta ili nekakvih životinja koje tako izgledaju. Tako da bi takvo jedno viđenje doista moglo da čitaoce navede i na traženje takvih pristupa. Ja bih time polako i privodio kraj ovo svoje izlaganje o romanu Mihaila Ajvaza. Nažalost, nema drugog njegovog teksta, drugog njegovog romana koji je preveden. Češka književnost, savremena češka književnost, nema mnogo prevoda. Tako da mi ne znamo za mnogi od tih autora i naravno da bi nekakva pojava dela ovih autora koji više nisu ni sasvim mladi, to su ljudi pre u nekim godinama koji bi nazvali ozbiljnim, nego u mladosti, znači oni zaslužuju da budu prevedeni. Ja želim time da završim svoj deo i sada ću dati reč Jasmini Vrbovac. Edukovan i bavim se vizualnim umetnostima, ali pa sam
sam onda nešto u vreme studija pisao o kolegama, o neke eseje, o ono, i onda, u stvari, otkud, mislim, naš posao, naš život, vrlo često odrede neke slučajnosti. Naravno, ja sam bio, ono, što kažu, u gimnaziji, pisao sam, lepo sam pisao, što naravno ne znači ništa, mislim, naprotiv, u stvari, kad nekom, to što se dešava u gimnaziji, to naravno nije bitno. Ali onda smo, početkom 80-ih godina sam bio u jednoj grupi, naš četvore, bilo Alter i Mago, i onda to je bio kao neki novi ključ, što je ta bila postmoderna vizualna umetnost. I onda smo u katalozima uvek pisali neke kao autopoetičke tekstove, koji su onako bili malo, jednom trenutku malo pretenciozni, ali onda su počeli da se nekako odvajaju od tog materijala i onda sam u jednom trenutku rekao, ovo je zapravo priča. I tako je u stvari nastala moja prva knjiga Večer od Svete Apolonije, gde je jedno poglavlje te, ajde to budući romane, zapravo bilo predgovor za neku knjigu. Sa tim nekim lektirama ili uticajima, ja verovatno nisam jedini ovde u ovoj dvorani na koga je čitanje romana Majstor i Margarita ostavilo neki poseban utisak. Naravno je Bulgakovlje priča, Pseće srce, mnogi, mnogi druge. Nekako ja sam odrastao u vreme kad se pojavila jedna džepna knjiga, to je bilo nekako vrlo demokratski, sve to bilo nekako pristupačno. I ja sam onda, moguće da su te taj prvi početak je nekako bio više vezan za tvorbu. Ja se sećam da je i Aleksandar Jerkov, koji je nekako promovisao tu generaciju, jako insistirao na formi. Meni je tu malo bilo, nije mi bilo baš do kraja prihvatljivo sve zajedno, ali onda sam 85. u decembru otišao u vojsku i našao se u jednom vrlo neobičnom, ja bih rekao, fantastičkom ili jednu iskoraku. Znači, to nije bila obična vojska. Ja sam bio u nekom klubu, ja skoro da nisam nikad video neko naoružanje i onda je meni ta... Ja sam naravno pisao moju drugu knjigu, Novi klini, Dejan je pisao baš jedan esej o toj knjizi. Ona je ovako ostala možda malo na margini onako što ja radim, ali nekako je to mene jedno podsjetilo na neki manastir iz 12. veka, to zapadnoevropskog tipa, onako to ništa, to strašno strukturirano vreme i ceo taj sklop. Ja sam u stvari tad prvi put osetio da se nama kao društvu može dogoditi nešto vrlo ružno, ali to je bila jedna konstrukcija koja je bila sazidana na mrtvom Titu. Ja sam onda u stvari pisao tu jednu knjigu koja se može čitati kao potpuna antiutopija, znači potpuno ja sam voleo tu vrstu književnosti i negde nekako to lepdenje između neka dva društvena modela, neko predosećanje, nekog sloma je u stvari nešto što je odredilo tu knjigu. Znači ona se dešava u nekom limbu, za razliku recimo od ove knjige koje je Dejan govorio i onoga svega što smo mi, što ćemo pominjati u vezi mojih priča, koje u stvari uvek imaju neku vrlo određenu scenu na kojoj se onda događaju iskoraci. Taj Novi klin je zapravo jedna potpuno difuzna knjiga i jedna vrsta nekoliko mogućih fantastika. Ne znam sad da li se ovo nikad može da imamo ovoga. Evo sad, ne bi sad ovo sve delovalo ovako malo možda abstraktno za publiku i za ljude koji možda nisu sve tvoje priče i romane čitali. Ali evo, ja bih volela u stvari negde da krenemo od ove baš poslednje knjige priča koja se zove inače O papagajima predatorima. I za početak sam u stvari izabrala ovu poslednju priču koja govori o Andriću i o jednom predmetu koji on navodno poseduje ili posedovao je. I taj predmet je veoma neobičan
i možemo ga odmah svrstati u neku vrstu tih fantastičkih predmeta, zapravo, koji ne postoje u realnosti. A s druge strane, i takako bih mogla da povežem taj predmet, koji Andrić, to je jedna kutija koja je naoko upotrebna, uslovno rečeno, a zapravo sadrži, ne znam koliko smemo da otkrivamo ovaj publici, ali kada se pogleda unutra, ona zapravo sadrži čitavu univerzu. I sad, naravno, ko je čitao, na primjer, Borgesa, on će vrlo lako prepoznati, pronaći te neke veze između Borgesove priče Alef, dakle, jedne svetlosne tačke koje se drži čitav univerzum, i ove kutije koju poseduje Andrić i ko zna kako i zašto i čemu to prinosi, jel da ta kutija, ajde, ne moramo sad baš sve otkrivati, ali hoću da kažem, ono što je moje negde pitanje, to je da negde na svojim početcima, a i sve do danas, dakle, iako se tvoj rukopis u nekoliko možda i promenio od tada, od nekih 80-ih pa do danas, i možda je taj udeo fantastike malo drugačiji ili malo manji, ali i tekako se i dalje zadržavaš na nekim tim početnim fantastičkim reperima, tako da kažem, uporištima te postmoderne fantastike koja je očigledno za tvoje delo i tekako važna. Dakle, ta tradicija, to oslanjanje na književnost, ta erudicija, obrazovanje, znanje da postoje pisci pre nas, da postoje u čitavom našem, jel da, istoriji književnosti, pisima koje se može osloniti, koje se mogu koristiti, koje se mogu inkorporirati u sobstveno delo, te je tako, na primjer, Borges, očigledno jedan od tih modela, a zapravo fantastika tog borgesovskog tipa se upravo bazira na svekolikom znanju čovečanstva, koje nije samo znanje, ono naučno znanje, pa nije čak ni samo književno-teorijsko znanje, nego je to i tekako i mističko, i religiozno, i razna neka druga znanja, ezoterijska, umetnička, filozofska, metafizička, dakle, Borges sve to na neki način inkorporira u svoje delo, a ja bih zaista rekla da i ti na neki način i tekako iz velikog obrazovanja, iz konačno tog usmerenja gde istovremeno se baviš i slikarstvom i umetnošću i književnošću i tako dalje i nekom istorijom i teorijom umetnosti, negde crpiš zapravo sve te fantastičke motive i elemente. Pa evo, mislim, ova knjiga na neki način počinje, Andrić mi završava se. Ja ću se naravno zaustaviti na onome kako se završava, možda ću više o tome govoriti, ali opet postoje neke pripovedne strategije koje ja opet preuzimam iz vizualne umetnosti. To je, recimo, Dejan Sretenović napisao doktorsku disertaciju o apropriaciji. Jako sve više, recimo, mojih studenta se koristi. Znači, apropriacija je možda turbo citat, ajde da kažemo nešto malo više od citata. I priča koja otvara ovu zbirku zove se E-mail iz 2000. godine. Znači, ja sam... Gde je tu apropriacija? Apropriacija u toj strukturi te priče za mene je Andrićeva priča Pismo iz 1920. je bila nekako ključna za razumevanje društvene nesreće iz koje smo mi prošli 90. godina. Ja sam prosto postojeću strukturu te priče ispraznio i napunio je nekim sadržajem koji odgovara mojoj, recimo, generaciji koja je stasavala 80. godina na muzici, recimo, Joy Divisiona. Znači, ono što je u vreme Andrića bilo čitanje, ako se setite, te priče koje stvarno, verujem da su svi pročitali. Znači, u Sarajevskoj gimnaziji on ima starijeg druga. Znači, njihovo
polje je literatura. Ono što je bilo polje moje i tvoje generacije, možda više, je bila muzika. Znači, ono što su nekada bile teško dostupne knjige, to su kod nas bile teško dostupne ploče. Tako da, prosto, ta neka priča o mržnji kod Andrića i o laži kod mene, to je vrlo negde naslanjeno na našu stvarnost. E sad, znači, to počinje sa Andrićem i završava se sa Andrićem i ta priča se zove Rahutka, zapravo. Ja sam, kao i u zbirci Nebeska opera koja se završava jednu priču koja se zove Budlo, znači, to je neka reč koja zapravo ne postoji. Mene su mnogi ljudi pitali, gledali po rečnicima, upucavali po internetu, šta je to, to prosto nije ništa, to je jedna izmišljena reč. I kada je Dejan počeo da čita ovog češkog pisca, ja sam se u stvari isto setio, zato što taj predmet je kao kupljen u Gracu, u antikvarnici. Znači, ja sam prosto pratio i parametre Andrićevog života. Znači, on je bio konzul u Gracu. Hvala Bogu, od vremena kad smo mi svi počinjali da pišemo, pojavila se još jedna stvar koja se zove internet, koja isto ima neki metafizički sloj i fantastički, ali onda je putem aplikacije Google Earth, ja jesam bio u Gracu više puta, ali znate kako je, radnje se menjaju, ali ovako zgodno je da se, ono, street view, tako da se ta scena može lepo konstruisati. Ali činjenica jeste da taj predmet, Rahutka, u stvari vodi generički od Alefa, to je vrlo jasno, ali u stvari negde opet fokus na našoj ovoj nesvetnoj stvarnosti koju živimo, zato što se u stvari Andrić je tek kada je pogledao taj predmet koji je nešto između kaleidoskopa i kutije za, ne znam, onako postoji, uvek čovjek se zaustavi u tom hiperrealističkom opisivanju. Fantastički predmet. Ali on je tu video dubinski, u stvari, neku nesreću koja je nekako arhetipski vezana za naše prostore. I toliko je, kako kažem, nekako Alef ima jedno globalno, da kažem, značenje. I stvarno mislim da je to jedna od retkih priča čiji početak znam na pamet, mislim, onako mogla bi da ga pokušam da ga se setim, ali ovo je to tako nekako locirano na uže i u stvari je meni ta nekako opća počeš i od te knjige Novi klinik koji su u stvari svi tumačeni iz formalnog, većina ljudi, ali u stvari ona je za mene bila neki možda prvi susret alegorijski ili kakav god sa našom stvarnošću. Zato što sam ja, čini mi se, te 95. otišao u Jugoslavensku narodnu armiju, otišavši iz jednog Beograda, a nepuno godinu kasnije sam se vratio u grad koji više nisam mogao da prepoznam. Znači, tu se nekako, ne znam, tu se desio neki slom. To je odjednom bila neka onako tmurna sredina sa elementima ksenofobije, i to je ono što je nekaj mene motivisalo za drugo, to bi što sam kasnije. Sad ja bih morala možda da dodam sada kad govoriš o alegoriji, da kod tebe, budući da si autor koji je itekako zainteresovan za to da opiše na neki književni literarni način ono što nam se dešava, dakle našu stvarnost, naše živote, ali u velikoj meri se ti približavaš u nekim opisima i onome što bi mogli reći da liči recimo na jednog Bulgakova ili na jednog Kafku, gde se naša savremenost, naša stvarnost, naše ono što se dešava je do te mere zaošijano, do te mere nestvarno zapravo, dakle, dovedeno do nekog apsurda, do neke možda i groteske, do samo malim zapravo intervencijama preuveličavanja ili izvlačenja i poentiranja na nekim vrlo poznatim inače situacijama i vrlo poznatim motivima ili vrlo poznatim likovima,
i karakterima, zapravo kao i Kafka, što zapravo jednu krajnje potencijalno moguću i realističku sliku, strukturu, zapravo dovodi do jednog fantastičkog, do čitalca koji ima prosto jedan osjećaj fantastičkog dok to čita, kao nečega što je moguće, a opet neverovatno. Kao što Cveta Todorov zapravo i karakteriše fantastiku u svojoj teorijskoj postavci fantastike, da je fantastična književnost je zapravo ono u što čitalac nije potpuno siguran gde je granica, da li je to moguće da se dogodi ili nije moguće da se dogodi. Negde i nešto od toga ja prepoznajem u tvojoj literaturi, da li su upravo te neke ti neki pisci, ti neki momenti negde provociraju tebe da zapravo našu stvarnost opisuješ na ivici apsurda, fantastike, groteske i tako dalje. Da, naravno, kad podvučemo crtu i pogledamo sve oko sebe, naravno da je to čist realizam. Ali, kako pomenuti recimo Bulgakov, ja mislim da taj fantastički zub i obrt ima dejstvo jedino ako je čitalac na njega na neki način nepripremljen. Znači, meni uvek i za priče i za roman mi je važno da vrlo realno ili konkretno postavljaju scenu koja će se kretati protagonisti i onda sve to tako teče normalno dok se ne pojavi neki iskorak. E sad, recimo, u tom smislu Bulgakova i nekog citata ili apropriacije, mislim da je negde važna knjiga koju sam ja pisao za vreme bombardovanja. Ona se zove Ovo bi mogao biti vaš srećan dan. I tu sam u stvari negde, ta knjiga ima podnaslov koji glasi kolateralna knjiga sveopšte nekorektnosti. Na početku kao situacija je opet društveno prepoznatljiva iz 90. godina, a možda i sada. To je ta imigraciona lutrija Sjedinjenih Američkih Država. Znači, kao što ja znam, dosta ljudi koji su slali te svoje podatke na imigracionu lutriju. I sad, kao u mom romanu, protagonisti kažu da bi u stvari veće šanse bile, pošto porodica dobija, da se pošalje iza psa. I onda pas s nekim srećnim sklopom okolnosti dobija zelenu kartu. I u tom trenutku, kada oni saznaju da je pas će dobiti ulaznicu za Ameriku, to je trenutak kada počinje bombardovanje i pas stiče moć govora. E sad, pošto pas ima podeljeni identitet, on je Amerikanac koji još nije potvrđen u ambasadi, a s druge strane je obično pseto srpsko rođeno u šupi. Tako on ima ta, znači to je dalje se niže kao jedan niz grotesknih scena, jer on mi kaže da je na mnogo toga što sam ja pisao uticala je jedna televizijska serija koja danas ima skoro 50, ne skoro, koja je stara 50 godina. To je Leteći cirkus Monty Pythona, koji za mene recimo u nekom smislu ima isti uticaj kao recimo François Rabelais i Vinaver u prevodu i tako dalje. Tako da, ta knjiga se koristi mnogim strategijama iz te serije. Da, pa ti i ovo i sad o papagajima i predatorima, u osnovu papagaja i u naslovu, takođe imaš ove koristiš tu mogućnost za životinje govore. To jeste da, fantastika. Da, tako i zove knjiga, da. Papagajima i... Da, to je čest motiv zapravo da životinje progovaraju. Da. Pa evo, ja mislim nekako za mnoge te fantastičke stvari iz zbirke Agnec. Mislim, nevjerovatno je koliko neki, da kažem, realistički podsticaj iz svakodnevnog života, u stvari, stoje u osnovi te velike piramide. Ja se sećam, evo, danas sam neki sticajem okolnosti sređivao neki podrum, ali pre 10-15 godina, kada sam prvi put sređivao taj podrum,
U njemu su bile flaše kuvanog paradajza, koje su očigledno u tom podrumu stajale, ne zna se koliko, i unutra se napravila neka grozota, onako, to se sve razvorilo i tako dalje. I sad, u prilike, dok sam ja nosio to do kontejnera, na tih 20-30 metara je u stvari nastala cijela priča. Znači, to je sad priča o, opet da se nadovežem na još jednog ruskog vizualnog umetnika, to je Ilja Kabakov, koji je imao rad, vizualni rad, čovjek koji nikada ništa nije bacao. Mi smo se, verujem da se veći broj vas, da se, mnogi od vas su se sreli sa starim osobama koji su odbijali da bacaju maline, kese. Ja sam znao čak i osobu koja je tetrapakove ređala. Jel, to je potpuno iracionalno u Srbiji. Onda je u stvari konstruisana ta priča da je jedna baba koja maltretira sve žive oko sebe, naročito svoje dve unuke, od kojih jedna beži u London. Znači, u tom paradajzu koje ona kuva se zapravo zbog kao njene energije došlo je do ubrzanja evolucije i u tim bocama paradajza su nastala nova bića. To su ovi monstrumi koje gledamo kao gospodare našeg života 90. godine. Tako. E, dobro, sad priča ide dalje, ali činjenice da ta baba sarađuje sa nekim nepoznatim ljudima koji su svi jako uspešni, bilo da su to političari, estradne zvezde i tako dalje, a u stvari njene unuke koje ne žive s njom ne mogu nikako da postave tu vezu da bi na kraju shvatile da su svi ti Bojići ili već koji ljudi su zapravo se rodili u toj, u tom soku od paradajza. Da, da, evo pa zapravo imaš vrlo često i te takozvane ostvarene metafore koje su takođe zapravo fantastička konstrukt ili deo fantastičke književnosti, pa se sada, ne samo što se uplašam paradajza, stvara novi svet, već evo i u ovoj poslednjoj zbirci postoji jedna priča u kojoj čovek zapravo preopterećen svim likovima već skandaloznim kakve susrećemo i u stvarnom životu, gledamo na televiziji, čitamo u novinama, odjednom zgađen počinje da povraća zapravo i samo što su svi ti likovi i dalje živi, ali su jako mali. Moram da kažem da mi inspirisala fauna iz Kinder jaja. Da, da, ali imao si u Nebeskoj opere, ako se ne varam, isto jedan kao zapravo ostvarena metafora ljigavosti. Da, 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 to je nekako može da bude i karakterna osobina, ali si je ti ostvario i vizualno i postaje u stvari jasna jedna delo je kao čisto fantastika, ali pozadina toga zapravo nije. I vrlo često se zapravo to događa da nešto što iz stvarnosti preuzmeš, nekako nekoliko puta okreneš zavrtanj i dođe zapravo do jednog izobličavanja, tolikog izobličavanja stvarnosti da ovaj pređe u fantastiku. Pa eto, to je u stvari, kako bi se rekla, to što se sad rekla, to je u stvari neko centralno mesto fantastike u onome što ja pišem. Dakle, ja, što kaže, poštujem, ali ja nisam nikad bio žanrovski čovek, čak ni u vizualnim umetnostima, ni u književnosti. Ja sam i čitao neke kritike gde se to na neki način zamera, da su to neki nečisti žanrovi i tako dalje, ali to je ono što bi ja nazvao nekim biološkim okvirom. Ja sam ono što kaže biološki, počeo sam da izlažem u trenutku kada se o postmoderni govori. Ja sam uvek napravim tu šalu da je neko rekao da je moderna, da je, kako kažem, paradigmatično mentalno obolenje moderne je paranoja. Zašto? Zato što jezički uvek morate budeš malo ispred, pa da ideš na neku novu jezičku formulu, pa ako je neko delo minimalno, onda moraš da napraviš još minimalnije i onda se u stvari juriš sa tim.
a paradigmatično mentalno obolenje postmoderna normalna šizofrenija, to je jedan potpuni raspad svih subjekata i tako dalje. Ja sam nekako u prirodi stvari uvek, i to smo pominjali isto sada, to se rekla, nekako sam odrastao u nekoj pozitivnoj emociji ka svim vrstama tradicije, ne svim vrstama. Ja sam, jedna od meni jako važna knjiga koja nema veze mnogo sa književnošću, to su Mandelovi memoari, gde on čovjek na kraju kaže, volim ono što volim, ono što ne volim, ne volim. I nekako vrlo rano sam rekao, ok, kako bi rekao Michelangelo, da, Rafaelo, ne nikako. Jeste, to sve savršeno, čekajmo čovjek, to je divno, samo što to nije moj broj. Ja i u delu književnosti i u delu vizualnih umetnosti volim da vidim neki napor kojim se umetnik penje na planinu. Sad, ne mora to nikako da bude savršeno. Recimo, Paolo Uccello ili Piero della Francesca nisu savršeni na način na koji je to Rafaelo, ali to je meni negde blisko. Crnjanski nije savršen. Ja mislim da je Umberto Eco u vrlo mudro napisanom romanu Ime ruže ima neke komentare na savršenost. Koji by the way, vremena vreme, vidimo neke paralele i sa tvojim delom. Da, meni je naročito bio značajan taj njegov tekst koji je prvo izašao u časopisu Dela, u dva nastavka taj prevod, da vidimo na ovim izdanjima Ime ruže se on pojavljuje kao neka vrsta pogovora. To je bio trenutak kada je prodato milion valjda primjeraka Imena ruže, pa su onda izdavač rekao da bi bilo dobro da on napiše kako on to napisao. I to je jedan vrlo iskren autopoetički tekst, ja bih rekao neka vrsta manifesta postmodernizma. Svi znate da je Umberto Eco bio ono što se kaže suvi, vulgarni, modernistički teoretičar koji je pisao značajne, ali vrlo zamorne i dosadne knjige. Suvoparne. I onda on je u tim komentarima za Ime ruže napisao da su recimo u vreme kada izlazilo to otvoreno delo ili već koje neka od njegove značajne knjige, su oni bili nekako porodičnom pikniku, pa tu je bila neka vatra i njegova žena rekla kako si ti jedno otuđeno biće, kaže, ne gledaš ovu vatru, ti si, mislim, i to je ostalo nepopuni tekst. E sad kad je njegova žena pročitala Ime ruže, koje se, kao što znate, završava jedan inspektor u ovim pozorom, onda mu ona rekla, pa ti si ove noći ipak gledao tu vatru, na što je on rekao, ne, nisam tada gledao vatru, ali sam znao kako bi jedan čovjek iz 13. veka video vatru. Eto, to je ta... Na neki način i u tvom delu je zapravo ima fantastike upravo tog tipa, dakle, kada se juxtaponiraju ili kada se poređuje jedan period i odabereš u mnogim tvojim idealima i pričama i romanima, ima upravo toga. Odabereš jedan period iz istorije i juxtaponiraš ga sa današnjim vremenom i iz njega zapravo izvlačiš tu jednu tu vrstu osjećanja fantastičkog učitaocu koji se istovremeno nađe i u onom periodu iz 12. veka ili iz 18. i tako dalje. Antika, mislim, ili da antika, kolekcija. Zapravo ima taj osjećaj da nešto nekako nije u redu ili da se... Pa, recimo da, roman kolekcija je, kako kažem, juxtaponirana su dva vremena. To je jedno vreme kasne antike i negde mene je jako dugo me okupirala taj neki krimi roman koji je vezan za Sepsovo srebro. To je jedna onako, da kažem, arheološka drama koja je trajala od druge polovine 80. godina, gde je bilo jako puno domaćih igrača upletenih, mada je u stvari cela ta stvar na
više veze sa Mađarskom i mislim da je to tek sad dobilo taj epilog kada je Orban kupio to srebro i koje je sad izloženo u Mađarskom parlamentu. Ali, onako meni to bilo zanimljivo zato što kada čovek piše taj vremenski horizont, onda je nekako malo nužno leksički sapet. Ne znam da sam dovoljno jasan, znači prosto jako mora da se vodi računa da se ne upotrebi neka konstrukcija, neka reč koja potiče iz kasnih vremena. To je najprostije rečeno iz narodni pevač kad kaže ne znam da iskoristi neku reč. Ima ono, kada car Murat kaže ne može se carstvo zadobiti, na divanu sve duvan pušeći, znači u 1389. godine duvan nije postojao jer je donet iz Amerike, mislim, eto, to je. Ima tih proklizavanja koliko hoćete u ženosti, ali šta znam, meni je recimo za tu knjigu jako bilo potrebna građa, jako, mislim, možda sad na internetu to sve može brže i bolje. Meni je nedostajala jedna knjiga koja se zvala Istorija Antiohije, što se dešava sve to u Antiohiji. Pa neko je rekao, pa ti nisi bio tamo, nisam bio tamo, ali ja kažem, niko ko je danas živ nije bio tamo. Zato što ta Antiohija koja je iz romana, ona je, mislim, 38 metara ispod današnje Antiohije. I onda sam u stvari dobio neki rezidenci u Minhenu i u gradskoj biblioteci sam našao tu knjigu koju nigde nisam mogao i to je potpuno onako fantastična knjiga, zato što ona počinje geološkim sastavom stena oko Antiohije, klimatskim uslovima i završava se to osvajanjem od strane Arabljana, tako da sam ja tu geografiju vrlo dobro rekonstruisao, ali naravno drugi aspekt, drugi horizont te knjige koji je interaktivan sa ovim se dešava u vreme naših ratova i to je neka priča o tragediji, gde to u stvari srebro koje je bilo, ajde kažemo, neka vrsta luksuza, ono je u stvari ogledalo u celoj toj priči i kroz to ogledalo se može proći i eto, to je to. Da, pa to su uopšte neki motivi takođe iz postmoderne fantastike, recimo Vrt u Venici ili Ališa u Zemlji. Ališa je u stvari... To je više, tu se prepozna Lewis Carroll, Ališa u Zemlji čuda, dakle on motiv ogledala. Na onaj način na koji je ovo pričao Andriću, to zapravo je to... To su ti motivi ogledala. Moja omiljena knjiga Ališa u Zemlji čuda je prebačena u jedan aktuelni kontekst. To je, meni je to fantastično zato što kao tema te knjige je zapravo delimično i kulturni kolonijalizam, mislim. To mene je ovako izbezumljivalo to što smo mi u umetnosti tokom 90. godina bili posmatrani kroz prizmu te politike koja je bila tako kako je bila. Mislim, niko tu nije nevin, nisu nevini naši. Taj spoljni svet koji nas je gledao tim imperijalnim očima iz 19. veka i tako dalje. Onda je, naravno, u potrazi za otvorenim društvom uvek su bile te neke stipendije za neko razumevanje istoka i zapada. Zapravo tog razumevanja nema, nije bilo. I onda je kao fabula tada jedna plesna skupina iz Amerike odlazi u imaginarnu istočnu zemlju koju treba zamisliti negde između Koparskog zaliva i Kineskog mora ili Vladivostoka. I, kako kažem, ta scena je postavljena namerno sve što se očekuje, tako da moja prijateljica koja živi u Makedoniji, znači to je kao neki grad
kao i u knjizi Arkadija, stvari sva geografija je izmišljena. To je sledeće pitanje. Da, izmišljena, mnogi pojmovi su anagrami u tome. I onda mene, recimo, ta prijateljica Skoplje pitala, a što si ti pisala knjigu o Makedoniji? Kažem, rekao, to mi možda nije palo na pamet, ali kako izgleda jedan tranziciona prestanica, recimo. Znači, to su Učevice, Kaldrma i high-tech kula u sredini i sve ostalo, tako da... Da, kažem, imamo nije... tih motiva gentrifikacije i ove poslednje zbirce, ali u svim prethodnim. Zapravo, ti neki izmišljeni prostori, izmišljene toponimi, zemlje, pa čak i jezik, ti da, često koristiš čak i jezik izmišljen, izmišljene životinje, fantastičke životinje, znači sve je to neki domen fantastike, ali ja bih rekla da ovaj roman i ovaj roman Arkadija, o kome si sada počeo da govoriš, spadaju u, naravno da Arkadija, u taj domen antiutopije zapravo. Tako da se negde tvoja fantastika kreće od te, što bih rekao, Cvetan Todorov alegorije koja je vrlo jasna, upečatljiva i otvorena, do te alegorije o kojoj smo prvo pričali, koja je negde na ivici fantastike, gde sad čitalac nije potpuno siguran šta je moguće, šta nije moguće. Ali ove antiutopije su zapravo neka vrsta te tradicije Orvelovske, gde ti jednostavno i vrlo direktno se obraćaš savremenom čitaocu i savremenom vremenu, posmatraš sva iskliznuća i sva zakrivljenja ovog vremena i pretačeš ih u jednu fiktivnu, uslovno rečeno, zemlju koju, evo, može u stvari da postane i univerzalna, ti kažeš ovo. Da, ovo je. Da, puno sara. E sad, ova u Arkadiji, to jeste Boga Kotorska na neki način. Da. I tačno je to što mi je neko odmah rekao da sam knjigu napisao iz osvete. Dakle, treba zamisliti jedno poluostrvo koje se zove Luštica, na kojoj je bila vojska. Vojska se povukla 70. godine, moj roditelj su napravili jednu kolibu montažnu. I sad to je bilo divno, to je jedno naselje, tako 50 kućica od po 30 kvadrata i tako dalje. Dok nije došla sestra Dimitrija Medvedeva, koja je na našoj plaži napravila monstrumu kuću koja viri iz mora. I onda sam ja ovako krenuo, što se kaže, u slobodnom prelogiranju. I naravno, nekako mi nije bilo da to vežem za konkretne parametre, tako ja sam dao mapu Boke Kotorske, jer svaki toponim je prepoznatljivo izmenjen. Recimo, umjesto Lovčin je planina za Znamen, Luštica je